Hvala predsedavajući. Vi konstantno kršite član 27 koji u stavu 2 kaže da predsednik Narodne skupštine se stara o primeni ovog poslovnika. Vi to jednostavno ne radite jer dozvoljavate, pa ne samo vi, nego svi predsedavajući Narodne skupštine već mesecima i godinama unazad ovde da moje ime i prezime, moja porodica i moje dostojanstvo budu vređeni na sve moguće načine. I to zamislite na koji način, ne ovako ljudski i parlamentarno u jednoj diskusiji i u jednoj ozbiljnoj debati, nego kroz formu povrede poslovnika. I onda dozvoljavate da se javi, ne znam, 10 narodnih poslanika iz vlasti u formi povrede poslovnika, a da kroz to se bave Boškom Obradovićem, mojom porodicom, mojim zaposlenjem i da najrazličitije načine kleveću i lažu. Pazite, to ste dozvolili gospodinu Aleksandru Martinoviću, koji je javno slagao gde ja danas radim. Iako kao predsednik administrativnog odbora, preko koga mi svi kao poslanici ostvarujemo sva svoja prava, odlično zna gde ja danas radim. Ali uopšte nije problem da javno slaže u direktnom televizijskom prenosu gde ja danas radim. Znači, takva vrsta beskrupuloznosti, nemorala i bezobrazluka, da jednostavno vi javno lažete nešto što odlično znate da nije istina. To govori o tome da je sve dozvoljeno. E sad, gospodine predsedavajući, ako je sve dozvoljeno, onda vas molim vas i dozvolite i nama da bude sve dozvoljeno. Jer ne možete vi dozvoliti da neko vređa i pominje neprestano ovde u Dverima sve najneverovatnije laži. Nikad nije dokazana ni jedna od njihovih tvrdnji. Ne postoji nikada ni jedan jedini dokaz. Dveri nikad niko nije procesuirao. Nikad nas niko krivično nije gonio. Nema iza nas ni jedne afere ni mrlje. Ali kada to neko 24 sata ponavlja u Skupštini, na Pinku, Happy-u i ne znam gde sve, narod možda u to može da poveruje. Ali barem vi zaštitite naše dostojanstvo i dozvolite, ako ne možete ništa drugo, barem da odgovorimo kroz repliku. A kako ako nemamo pravo na repliku, na povredu poslovnika?